I ćao. Ne znam da se dobro vidite, ali slaba sjelica. Ovamo je... Evo uzeo sam 2 sarme. Ćemo da vidimo da oborimo rekord. Znači rekord ću probati da oborim da pojedem 2 sarme za 3 minuta. Evo ga, se vidimo se, tu je... Da vidimo, tu je i ovaj štoperice, evo je. Znači, probamo da oborimo rekord. Ako oborimo rekord za 3 minuta, a ne bude 3 minuta. Ako uspijem, ko obori taj rekord, ali će biti super, evo ga. Znači, krećemo. 3, 4, sad! Ovo jebote. Je vidio? Minut i 60 sekundi. 2 sarme špičija, brate! Neko ne može da obori moj rekord, brate! Evo ga, tu je i štoperica. Tebla. Za minut i 60 sekundi pojeo 2 sarme. Jebote! Jebote! Ovo ko obori neko. Jer vidite, ovo ko obori neko. Evo ga. Jer vidite, čekaj da bolje okrenem. Brate, ovo ako bude uspeo da obori neko. Evo, tu je sarme. Tanjir. Prazan. Jebote. Evo, vidite. 1. Ovaj rekord ko obori, svaka mu čast. Ali svaka mu čast, eto. Hvala na gledanju. Ćao. Probajte moj rekord da oborite. Ljubim vas, Dragiša. Youtuber. To, sine.